Na decembarskim izborima moramo se izboriti da mi, Vojvođani, upravljamo našim novcem i pokrenemo Vojvodinu. Ojačat ćemo poljoprivredu povećanjem subvencija, kontrolom uvoza i jasnom politikom otkupnih cena. Poljoprivrednicima ćemo obezbediti najbolje uslove za život i rad. Sprečit ćemo uništavanje i poklanjanje naše plodne zemlje. Vojvodina može da hrani čitavu Srbiju. 17. decembra zaokruži 13 i glasaj za Vojvodinu i Vojvođane.